kad smo već kod Hrvojke Horvat, zapravo palo me na pamet zovem kada je izašla ova kampanja Hej Sloveni. Hate Sloveni. Hej Sloveni. Hate. Hate Sloveni. Hate Sloveni. That's the whole point. Da. Znači, bukvalno sve što sam mogao pogrešim, pogrešio sam to. Nema veze, opšto nisam ja, kao daš koliko mi je lakše. Hate Sloveni, koji je režirao Peđa Ličina, je li tako? Da. Koji je nekako super nastavak i na film koji se desio sa Poslednjim Srbinom u Hrvatskoj, tako je. Ali hajde reci mi za sve one koji nisu videli, a ukoliko takvi ljudi postoje, pošto mislim bukvalno da su svi videli tu kampanju, to neviđeno. Izgleda postoje. Da postoje, da je neviđeno dobro prošla kampanja i to regionalno i negde mi deluje van tvojih vaših očekivanja. Pa mi smo to dugo planirali. Sad, koliko dugo? Pa ja mislim oko godinu dana je trajalo organizacija ovim COVID uslovima, kad ćemo, gde ćemo, koji će, ne znam, supermarket da nam da, da bi to sve izgledalo, da zeznemo, jeli publiku, da izgleda neka glupa reklama za neki ono lanac radnji. Međutim, kad se sve to složilo, Peđa je krenuo zapravo toga hate Sloveni, i onda je, kako on kaže, samo prepisao te hate komentare kojih imaš milijarde, jeli, na tim nekim našim portalima, gde su uglavnom na to na nacionalnoj osnovi čašćevamo, jer to je postao ozbiljan sport. Ja bi delila tu obre nagrade, da se to nekako ono prijavimo, bili bi ono olimpijski šampioni, čini mi se. Međutim, moje dete kaže, kad sam objašnjavala šta je zapravo govor mržnje, ona kaže, ali nije to samo kod nas, kako ona prati te strane YouTubere i tako dalje, uvek postoje tu, to na tih nekih hate komentara, to je cela neka hate kultura zapravo. Uglavnom se kriju iza nekih anonimnih, nekih nicknameova, ne znam, znaš, niko tu nešto u svoje ime, ali ne znam odakle ta potreba da se eto toliko, to je ogromna energija zapravo. Da. Neko mi objasnio da ti je potrebno mnogo više energije da budeš depresiva nego sreća. Da je to strašno velika uložena energija da održavaš depresiju, da su kao s mnogo manje energije zapravo možeš da održavaš sreću. Znaš, ne znam, nisam razmišljao o energetskom utrošku takvih stanja. Pa ja gledam, ja sam užasno efikasan i ekonomičan, lik meni je Tiago Stanković rekao da nije upoznao efikasniju osobu od mene, a moja majka je moju lenjost nazvala ekonomijom pokreta. Znači, ako ja odavde do ovde mogu dođem u tri koraka, ja nikad neću doći u pet. Da. Ja ću usput da ponesem i čašu, izmiguljiću se, pardon, ovako, samo da dođem sa minimum pokreta, da to se zove hiperefikasnost. Tako da ja sve računam u tim jedinicama energije, zapravo koliko na šta trošiš, a nisi uopšte svestan. Mm. Ali mi je super kampanja zato što, mislim, bilo je puno kampanja i prosto ranije na temu, ono, adresiranja mržnje, adresiranja, ne znam, određenih matrica ponašanja, nasilja, ovoga i onoga, i sve su nekako bile, ova je istovremeno direktna, ali ima nečega u njenoj direktnosti što potpuno razoružava. Znači, nekako kad smo pričali ti, ja prošli put, ti si bilo u fazonu, ja sam... Ti si to naučno objasnio. Da. ti si očekivala da će sad ljudi, kad ti budeš Severini rekla kurvo ustaška, znaš, da će ljudi biti u fazonu, vidi, znaš, da će to... Zato što sam i ja kao neko ko isto bio žrtva i nasilja i govora mržnje i tako dalje, navikla da ljudi spinuju i taj gas, kako se zove, lightning, taj mehanizam, da se zapravo spinu i praviš nekog ludim i krivim, izvlačeći stvari iz konteksta, takođe veliki sport. Da. U celom regionastanu, što bi rekao Ličina, zove naše prostore. I zato sam mislila da će prvo što će uraditi izdvojiti samo, kako joj kažem, drolju ustaška ili ovaj meni kravo ili tako dalje, i da će potpuno zanemariti poentu celu. Međutim, to se nije desilo i ljudi su, hvala Bogu, izgleda da nekako evoluiramo ono, i mentalno i duhovno, i da su jako dobro, da je jako dobro prihvaćeno i da nigde nije zapravo zloupotrebljeno ovaj spot. A da li je sad pitanje to, da li je to samo stvar evolucije, pošto mi ne deluje da smo baš toliko evoluirali u dobrosusjedskim odnosima, nazovimo to tako, s jedne strane, ili je to s druge strane i kao kvalitet izvedbe, znači taj
finalan proizvod zaista izgleda dobro. Znaš, na kraju dana ono, ja sam do mene, on je do mene stigao sa 57 različitih strana kao dobra fora pre svega. Pa zato što, mislim, isceljenja se dešavaju na različitim nivoima. Mm. Peđa Ličina je jedan, ne znam da li uopšte toga svestan, mega car koji zapravo i sa svojim filmom Poslednji Srbin u Hrvatskoj kao i s ovom kampanjom, mislim da gađa kao na, ono, kao na kvantnoj medicini, ono tačnim frekvencijama, da, gde je nama isceljenje zapravo potrebno i da se njegov alat je humor, vrlo pametan humor, gde se zapravo sve te muke ventiliraju. I, ovaj, i način na koji se on bavi ovim temama, koliko god neozbiljno delovao, je jedan od najozbiljnijih načina pristupu ovoj temi. I meni je zato velika čast, bila sam se uplašila da nema možda koronu pre to snimanje, rekao sam samo ovo da ne propustim. Jesi imala koronu? Nisam. Ja, da. imala sam sve simptome, ali eto ima još nešto pored korone. Da. Imala sam upalu sinusa 2 meseca. I tako da, eto, to je to. Ali, eto, prosto njegov, ne misliš uvek ozbiljno kad kažeš neku uvredu, kao što i nekad kad kažeš nešto lepo ima energiju uvrede. Mislim, i on s tim jako lepo barata Ličina i, i jako mi je drago da su prepoznali koliko je zapravo genijalno kreativan taj čovjek. To si sad lepo rekla, da nešto lepo može da ima energiju negativnog. I to je ono što mislim da je u vreme, sad ove, nazovimo je političke korektnosti, mada je politička korektnost već ono izlizan termin poslednjih 15 godina, znaš, tako da nešto drugo nam sad treba, jer prosto ljudima kada zabraniš da izgovore nešto, kao to sad postane društveno neprihvatljivo, pronaći će način kako istu poruku da pošalju da ne izgovore to. Znaš, i onda se samo stvari normalizuju na jednom drugom nivou i onda se automatizuju na tom istom nivou i onda dobijamo te neke simbole i poruke koje se šalju. Tako je. I onda kao pa, ti si rekao... Zašto sam ja odigrala ovo ovako? Pa da. Zato što ja na svakodnevnom nivou doživljavam od nekih osoba, na primer, zdravo, dobro jutro, divan dan ti želim, a u glavi fazonu, ono, ne bi te video u životu više. Da. Razumeš, prosto ja energetski percipiram to kao što i svi to mi osjećam. Mm-hmm. Ali ti imaš užasno usiljenu ljubaznost jer su nas tako uče da to tako treba. Nas uče toleranciji. Da. Tolerancija je tiha patnja. To je, aha, evo ide gej parada, nisam baš nešto, ne kapiram kao gejeve, ali ću da prećutim to kad budu prošetali. Da. A postoji druga opcija, postoji dopuštanje. Mm-hmm. Da ti dopuštaš, to je razlika energetska, da ti dopuštaš da neko ima drugačiji izbor od tebe, a da ga ne mrziš zbog toga. Mm-hmm. Da bira drugačiju seksualnost od tvoje i da ga zbog toga ne mrziš i da ne misliš da moraš da ga tolerišeš. Da, da. Da kontrolišeš na taj način bilo šta. Tako da ja više apelujem da mi budemo u dopuštanju da svako bira za sebe šta hoće, a ne da smo u tihoj patnji jer tolerišemo drugačijest. Da, jeste, A svi apeluju, mislim, koriste tu reč najviše i apeluju na toleranciju. Ja apelujem na dopuštanje da je neko drugi možda ima izbor koji ti možda ne razumeš. Da, sad tu dolazimo do onog značenja sa početka što smo pričali da stvari imaju jedno značenje kada im dajemo ime, ali da zapravo ono sa sobom nosi možda i širi spektar značenja koji je impregniran, je li tako? Tako je, I onda ovo tolerisanje, kolokvijalno tolerišemo nešto. Znaš, kad kolokvijalno potrebljavamo reći... To je za druge. Pa da. To je fake. Da. To je čista laž. Nije za nas. To je za druge. Ja kad dođem kući, ja ću reći, mislim, šta se šetaju, na primjer. Da, ali kad si u dopuštenju, si u fazonu da i tebi drago da neko isto ima svoje izbore kao što ti imaš svoje izbore. Da, vidiš, jeste, ja kad god razmišljam o sebi... Uzela sam baš seksualnu orijentaciju sada kao primjer, jer nekako mi najopipljiviji, obzirom da mi u Srbiji sa tim godinama smo muku mučili, jeli, od brutalnih momenata na gej paradi i tako dalje, do dana današnjeg gde smo prilično u nekoj dobroj toleranciji, ali kad bi se tolerancija, kad bi se zabranila zakonom tolerancija, ja mislim bi bilo krvoproliće. Da. Tako da ništa nismo na suštinskom nivou rešili, to ću da kažem. Da, pa ne, to je kao onaj efekat sa maskama, kao to je Oskar Wilde govorio, stavi ljudima maske i vidjet će šta zaista misle.
Da, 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 kad ne, se sakriju iza nečeg drugog. I to je ono što internet daje, to je ono što ti komentari daju. Znači, onda oni zapravo na površinu iznose jednu širu istinu od one koju slušamo kroz zvanične kanale komunikacije. Pa pazi, čak je to na nekom nivou i autentičniji, pazi, sad je ovo jas paradoksalno opet što pričam, nego da se ćuti o tome, kao najljepšem ovaj, zato što to je nešto što je u tim ljudima. Znači, to je autentično nešto što je u tim ljudima. To je, znači, jedna ranjivost jeste da je sakrivena iza lažnog imena i tako dalje, ali mi zapravo tu znamo šta tu zapravo postoji. Sad, kako se sa tim hendla, to je možda šansa, a ne nešto što treba da džađamo da je to dobro ili loše. Sad kad bi, ja se zezam, ja takve ljudi zovem elves, kao evil little fuck, razumeš, kao, znaš, evo ih. Zašto sam ja pomislio da je nešto drugo, ono? zašto su meni odmah u glavi hobiti neki, to, znaš, kao? pa zato što je dobar akronim, razumeš? Da, bilenjaci, da, to da, neki. Da, pa bilenjaci, ali ono, znaš, sad ti ako opet ulaziš u začaran krug, ako ti kažeš, e, ovo je ovakav, ovo je onakav, zato što je on ovako hejterski. I on me te navlači opet u taj hejterski krug koji nekako se prekine. Ali ako ti nemaš prosudbu naspram tih klikova, mislim, to što je jako teško postići, nego samo svesnost o tome da neko to misli, ali da ne prosuđuješ ga da je dobar, loš ili jadan on, ili jebao bi mu milosnu nana, ili tako dalje, onda tu postoji šansa da se nešto menja. Da. Ali ako mi automatski krenemo u judgment i ponovo prosuđivanje jer je neko hejter, da, šta smo dobili? Da, vrlo je zanimljiv taj koncept, odnosno dinamika posmatranja tih stvari. Sad, zato što s jedne strane takva vrsta hejta ima vrlo konkretne posledice na brojne ljude, pojedince, posebno kad su klinci u pitanju. Ove, ili kada su u pitanju neke osobe koje imaju problem sa samopouzdanjem, nestabilne nove ili onaj način. Da, kod deca je to drugačije, kod njih idu na body shaming, na, ne znam kako se to uopšte kaže na srpskom. Da, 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 da. Ali užasno, znači slaba tačka je samopouzdanje koje se gađa kod deca i zato ima toliko samoubistava među klincima širom sveta, uzrokovano upravo tim hejtom koje dobijaju na komentarima na svojim socijalnim mrežama. Zato što oni sad tad prolaze kroz fazu, osetljivi su, što oni tad prolaze kroz fazu ono, otkrivanja sebe, sopstvenog tela, sopstvene seksualnosti. Oni se razvijaju psihološki, emocionalno i grade taj odnos prema sopstvenom telu koje se još uvijek menja i transformiše i onda je to naravno strašno bolna i osetljiva tačka i laka meta s druge strane. Nije nešto što mora mnogo da se promišlja, nego na prvu loptu. Jeste, pogotovo što kod klinaca imaš zadatost, ne samo kod klinaca, ali kod njih, hajde kažemo da su pod najvećim uticajem, onoga kako treba da izgledaju, šta treba da nose, koja je to garderoba, koji su trend sportovi, kako da ovo, i ako se oni ne uklapaju u to, a to uopšte nije njihov izbor, na primjer, ali svi ulaze u to samo da bi bili prihvaćeni. Tako je. I sad, ono, da bi bili prihvaćeni, oni amputiraju ogromne delove sebe. To je kao, eto, ne znam, dopadne mi se frajer, ali vidim da ne može baš da skapira celo mene. Mislim, ja to sam par puta uradila. I kao, dobro, može on ovaj deo ličnosti, ali ovaj ne može ništa, ajde sad sečem ruku, on, pošto vozi mini Morisa, opet ne mogu stanu, ček, sad ću i drugu ruku da isečem. Ne mogu, sad ću obe noge i sedim ovako, e, to je to. Sad je to, zapravo nemam više sebe. Niti ud, ni jedan, ni drugi, ni treći, ali sam fitovala. Da. I ta potreba da nas stalno uče, da mi pokušamo se prilagodimo, jer ako si drugačiji, to je problem. Zašto je to problem? Zašto je to toliki problem da nismo u jednoumlju i da smo svi isti i tako dalje? Mislim, imam dete, pa sada gledam, znaš, njoj kažu, ono, ja, ona je tako drugačija. Stigmatizacija automatska, nema veze što oni kažu sa osmehom, ona je jako drugačija. Ja sad samo gledam da ona ne upadne u zamku da sada ceo svoj život se trudi da fituje u društvo kao što sam se ja trudila da fituje. Onda me neko skoro pitao, pa dobro, jer su te prihvatili konačno? Kažem, nikad. Pa je kao, pa 30 nešto godina se, pa je svala glupo. Pa nikad me niko nije,
prihvatio u tom smislu koje meni je bilo potrebno da ja imam dovoljno ranjivosti da se ogolim ko sam, šta sam, nego sve dajem na komade koliko neko može da me svari. Jer ne daj Bože da si možda intenzivniji od drugih. Odmah si dijagnoza. Da. Razumiješ, kod dece pogotovo, ako si živahan, to ima svoj naziv. Odmah da se strpa u nešto da bi oni mogli da razumeju. Odmah je to deficit pažnje, deficit hiperaktivnost. Deficit pažnje, tako je, da. A pritom, ali šta ako je ono, what if your wrongness is your strongness? Da. Razumeš, šta ako je hiperaktivnost jedan kapacitet? Na kraju dana je to energija koja samo treba se usmeri možda negde, eventualno. Tako je, šta ako možda je i ne mora da se usmeri. Mega kapacitet, ne mora. Možda i ne mora. Naprimjer, deca sa ADHD-om imaju hiperfokus. Oni imaju nula fokus na neke stvari koje njih ne zanimaju, ali zato na ono što ih zanima imaju hiperfokus. To su izvareni ljudi sutra u životu. Mislim, ne mora sve da bude pogrešnost. Jer mi živimo u nekom univerzumu dualnosti gde je ili si u pravu ili nisi u pravu. Da. E, ovo je krivo, ovo nije krivo. Da. Mislim, dosta je tesno živeti u takvom matriksu. Da, da. Mislim, zato ja vidim da se ti neki da padaju polako te osnovne tačke te vrste matriksa, mislim, i tako dalje, da dobijemo nekako neki realnost, da imaš više mogućnosti, to ide sporo, ali čini mi se da evo upravo sa ovom kampanjom meni je to dokaz da je ovo bilo samo malo ranije, da je ovo bilo par godina ranije, ne verujem da bi imalo ovakav efekat, na primjer. Pa jeste, da, mnoge uspešne stvari moraju da se i dese u pravom trenutku, jeste. To je između ostalog, moraš negde da si čovek trenutka, tog duha vremena, zeitgeista, kako da. Neko želi da ga nazove, i onda tu mora da bude, ta klopa mora se skuva ono, u pravom trenutku, na pravi način, na pravoj temperaturi. To je ozbiljan talent, inače, ko zna. Između ostalog, da. Pored ogromnog rada, apsolutno, koji treba negde da se kapitalizuje u jednom trenutku i da sazre stvari koje si, ne znam, godinama veštala, radila, spremala se, i onda to sazri u nekom obliku, ali to mora se desiti u pravom trenutku, na pravom mestu i sa pravim faktorima nad kojima nemaš kontrolu, koji se prosto moraju da budu takvi kakvi jesu.